Delenje vežbanje. 20 podeljeno sa 10 jednako je 2. 40 podeljeno sa 10 jednako je 4. 12 podeljeno sa 4 jednako je 3. 30 podeljeno sa 2 jednako je 15. 50 podeljeno sa 5 jednako je 10. 100 podeljeno sa 10 jednako je 10. 90 podeljeno sa 9 jednako je 10. 81 podeljeno sa 9 jednako je 9.